Večeras posle Amidži Showa sledi žurka u Zadruzi. Ove noći zadrugare će živim izvođenjem svojih, ali i drugih hitova, dobro prodrmati popularna folk pevačica Jovana Tipšin. Jovana neće biti sama. Za dobar štimung bit će zadužen i DJ Neba, česti rado viđen gost zadrugara. Podsjetimo, žurka u Zadruzi počinje odmah posle emisije Amidži Show.